ja nikako da stignem da se snimim ranije. Žurili smo dosta, bili smo s decom do poslednjeg momenta, držim kameru naopako. Bili smo s decom do poslednjeg momenta, ne znam ko je otprilike više plakao. Mislim, nije bukvalno ono da možeš da plačeš, plačeš, zato što onda Bianca počne plače još više. Ali je, joj, teško jako nekako da se odvojimo, tako da smo ono sagrlili i mazili do poslednjeg minuta. I onda je gospođa koja, zašto mi ovo deluje tako crno? I onda je gospođa koja mi čuva decu, nam čuva decu, ih je preuzela i otišla u parkić sa njima. Tako da smo ih onako razveselili da idu u parkić i dobili su lizalice. Tako da mi smo ovde sada, evo mene. Toliko mi je čudno što putujem, nemam ni jednu kesu, ni jedan kofer, kolica, kesa s pelenama, znači nemam ništa. Tako da to mi je jako čudno trenutno. Ako delujem i ja čudno i smešno, to je zato što ima ljudi oko mene, pa me malo vlam. Što se snimam, anyways, snimit ću vam posle sve. Hotel deluje pre-cool, jedva čekam da vidim ostatak. Napolju ima jako puno svetala, samo što evo mene da me vidite. Samo što ne mogu sada sve da vam snimim. Ima jako puno ljudi, jako puno pijanih ljudi. A idemo da se raskomotim. Da, krenuli smo na taksi stanicu. Ljudi moji, ovo je red za taksi. Ovo je red za taksi. Tačno ću se upucati sad. Strašno. Bar je lep pogled. Ok, ja se nadam da možete da me vidite s ovim svetlom. Nakon bukvalno 2 sata provedena na Ibici, ljudi, ja vam mogu kažem da ja toliko uvrnutih ljudi nisam videla u svom životu. Znači, mi smo se nagledali u roku od 2 sata. Bezbroj transvestita, bezbroj istetoviranih ljudi, tipa da su im oči istetovirane. Znači, ja takve stvari u životu nisam videla. Eto, bukvalno, evo, videli ste. I da. Znači, pored nas za stolom, tamo gde ste vidjeli video malo pre, je sedeo bodybuilder, muškarac bodybuilder, bez kose. Bodybuilder, vidite mišići na rukama, svuda mišići, sa silikonima u štiklama. Ja to nikad nisam videla u životu. Meni je Ibica u roku od 3 sata, koliko smo ovde, super zanimljiva. Znači, jedva čekam da vam snimam ostatak, vi ne znate. Dobro jutro. 11 sati, a nije ni jutro, čoveče, sad smo ustali. Evo kako izgleda pogled sa naše terase. Sve su mladi, sve je puno. Svi nas vide ovde gore. Ja sam se spremila za doručak, doduše doručak u 11, ali dobro. Evo kako izgledam. Imam osjećaj, ja jako ne volim da ustajem kasno, imam osjećaj sada da sam propustila ceo dan. Tako da sam rekla, Hugo, otprilike nećemo ni ručati, idemo sada na plažu i bazen i neću ustajati odatle. Tako da, obožavam da dodajem aksesoare, vi znate da nosim samo crno i bele kupaće otprilike. Tako da, narukvice, prsten, minđušice,
lančica stomak i odosmo. Ćao ljudi, sad sam shvatila da nisam snimala ništa na plaži danas. Ležimo na plaži, već... Ležimo na plaži od nekih 12 sati. Ja sam onako već malo izgorela, tako da sam se sklonila malo ovde u hlad. Sad ću da vam pokažem pogled ovde gde ležimo. Jako je prijetno, nije kao na Kubi, onako užasno zagušljivo, vazduh težak, vrućina, vlaga i tako to. Mnogo je prijatnije, zato mi je kosa i dalje i suva i isfenirana, zato što nisam ni ulazila u vodu, jer nekako, ne imam tu neku potrebu, prijem jako da ležim, da se sunčam. Zaboravila sam knjigu, što me jako nervira, jako bih voljela da sam se setila, sam ponela knjigu neku da čitam na miru, ali ću naći nešto online na telefonu. I onako, prava uživancija. Sad smo pričali sa decom, malo nas hejtuju, zato što se ljute prosto, eto, to je tako što smo otišli, ostavili smo ih prvi put. I super su, srećni su ovako, to mi je jako bitno, samo eto, kad pričaju s nama na telefon, onda su ovako prave one besne face što smo ih ostavili. Ali već smo najavili da smo kupili igračke i jesmo, na aerodromu smo već kupili igračke za oboje i to nekoliko. Tako da smo ih time smo ih malo kupili, znate kakva su deca. I ništa, to je to. Evo, videli ste mene. Sad ću da vam pokažem pogled. Evo kakav mi je pogled. Tu ležimo, ja sam se sklonila sa sunca. Muž je na suncu. I to je to, Milina. Spremamo se za drugo veče. Muž je upravo izašao iz kupatila i pita me go da li hoću da ga snimam. No, kero mi vidim. Još uvijek razmišljam da li mi se ova haljina sviđa ili ne. Nisam je nikad obukla, ljudi, imam je jedno dve godine u ormanu. Mislim da mi se sviđa. Evo nas, spremili se, idemo na večeru. Ovo sam ja. Ovo sam ja, dole vam neću pokazati, nosim sandale sa štiklom u tašni. Mi samo tako zujimo svuda i otkrivamo nove stvari. Mnogo je lepo, ovo je Ibiza City, tako kako da ga nazovem. Malta, bože, Malta. Ibiza ima toliko lepih restorana. To je sve toliko instagramično i lepo ukrašeno. Jako mi se to sviđa. Maturci. Sudamor! Suzamo rešili izlazak. Ne, nismo pijani, samo idemo kući. Amor! Da. Htela sam da vam pokažem malo histerično kako izgleda završetak. Opa! Kako se da završe tak izlaska? Evo papuče, sandale. Ode na spavanje. Dobro jutro, ljudi. Sad smo ustali. Planirali smo da ustanemo... negde oko 9. Sada je 10:15, ali to je okej. Idemo na doručak i onda hoćemo da vidimo kada ide brod za Formenteru. Pa ćemo onda odemo, to je navodno, ne navodno, nego svi kažu, i moj muž je bio ovde 1000 puta, najlepši deo Ibize. I dolazi se brodom i onda planiramo da provedemo dan tamo, imamo plažu, more je prelepo, tirkizno, i ima puno restorana, pa ćemo tamo i da jedemo. I to je to, ja vam sve snimam, spavala sam u muževoj majici i ništa, odasmo na doručak. Evo nas, na bajsu. Da li ću se ja razbiti se? Sa jednom rukom. Elem, hteli smo da iznajmimo motor, naravno, i još mi muž kaže, super, imam digitalnu sliku, verziju vozačke dozvole. Međutim, kao nećemo poneti novčanik, da ne bismo ostavljali dokumentaciju i novčanik. No, baza preguntara, mor! Da ne bismo ostavili novčanik sa dokumentacijom na plaži dok se mi kupamo, nije bezbedno. Ponećemo samo keš i ponećemo, imamo digitalnu sliku
njegove vozačke dozvole. Međutim, oni to ne prihvataju ovde, mora da bude fizička dozvola. I zato smo mi iznajmili pajseve. Ljudi, evo nas, stigli smo na plažu. Plaža malo punija za moj ukus. Ima dosta ljudi, ali more je apsolutno prelepo. Kao što možete da vidite iza mene. Samo što smo mi mislili da je to malo onako skriveno blago, međutim, kad ono nije. Ima dosta ljudi i ima dosta ljudi u toplesu. Tako da ništa od mog toplesa, ja imam jednu dvije kupaći. Nadam se da možete me čujete od vetra i od zvuka vode. Voda je prelepa, topla, plava. Milina. Izvinite gospodinu da čuju žutim gaćem u pozadini. Bićemo ovde neko vreme. Kao što sam rekla, uzeli smo bajseve zato što smo se ispalili za vozačku dozvolu. Tako da smo uzeli bajseve, što se meni sviđa. Suštini, stigli smo ovde za nekih 10 minuta onako ravnim putem, ne ide se uzbrdo, vrlo jednostavno i onako baš je zabavno. Tako da smo stigli ovde i onda ćemo da vidimo gde ćemo da idemo na ručak i onda ćemo na neke druge plaže, pa vam sve snimam. Sada kasnije. Evo nas, se stoji ulenila kamera. Evo nas na plaži, napokon. Išli smo bajsom na jednu plažu, tu ste videli. Onda smo otišli na ručak i to ste videli. I onda kao, ajde da nađemo neko koja je najlepša. I mene moj muž natera da idemo bajsom sat vremena da nađemo ovu plažu. Tako da, evo, sada smo stigli. Mnogo je lepa, snimit ću vam. U stvari, već ste mogli da vidite malo pre kako izgleda. Mnogo je lepo, samo što je problem što je već 5:30, a nama poslednji brod ide u 7, a treba nam sat vremena biciklom do ovde. Tako da imamo nekih 6:30 još uživancije ovde, jer je 5:30 i onda ćemo da pedlamo nazad. Super je zabavno stvarno na bajsu. Nisam vozila jako dugo bicikli. Ja. Nisam vozila jako dugo, nadam se možete me vidite na šta ličim, ne znam, ne vidim bukvalno od sunca. Ali da, nisam jako dugo vozila bajs i onako bilo nam je baš zabavno. I dalje nam je zabavno na bajsu, tako da samo što se malo se umoriš. Ali dobro, ništa, vidimo se posle. Jedno normalno veče na Ibici. Ne mogu da ustanem da idem da istimam bosa sam. Ali sve u svemu poenta je ljubav i mir, jel? Evo nas. Ja sedim ovako tako da ne mogu da se... On se sakrio. Dobro jutro ljudi. Poslednji dan je. Danas idemo kući kod dečice. Ja više srećena zbog toga, ali dobro. Isfanirala se s Dysonom, sinoć vam nisam nešto snimala. Ja ga možda bacujem. Sinoć nisam nešto snimala, imali smo i društvo i tako, uživali smo baš. Tako da nisam baš ni snimila kako sam izgledala, žao mi je. U svakom slučaju, evo me opet u ovim pantalonicama i topu za put nazad. I sad ćemo da vidimo šta ćemo, treba da izađemo sada iz hotela, let nam je tek u 10 uveče. Tako da mislim da ćemo kod Jovane, da ćemo kod Joke i kod Ane, da ćemo sa njima u Blue Marlin, to je neki beach bar sa muzikom i žurkom. Tako da ćemo vjerojatno tamo sa njima i onda na ručak negde i onda da ubijamo vreme negde u šetnicu ili šta god. Za večeru napolju duva užasan vetar, jako je toplo, ali jako duva vetar. Tako da ništa, snimamo. Stižem!
se čujete, odnosno da me čujete. Došli smo u Beat Bar koji se zove Blue Marlin. I ovde ćemo da, došli smo ovde, smo bili na ručku. Naše drugarice su otišle tamo iza na ležaljke, a mi pošto smo već spremni za put, ja samo treba obučem majicu od gore, smo odlučili da ćemo da sedimo ovde i da malo popijemo koje piće i to je to. I onda ćemo negde oko 6:30 na aerodrom. I ništa, ljudi moji, to je to. Ibiza nam se jako svidela, ali definitivno je mesto gde je više od recimo 4 dana, ja mislim da vam stvarno ne treba ovde. Naravno, zavise koji ste tip. Ako ste tip ludila, pića, droge i tako dalje, onda ostanite duže, ali svi mi koji smo došli malo odmor, malo izlazi, 4 dana je taman. I jedva čekamo da idemo kod naših debelića. Malo je svetlo ovde. Katastrofa. U svakom slučaju, da, eto, to je to. Stvarno nam je bilo jako lepo. Bilo nam je jako lepo i u isto vreme smo spremni i idemo. Ne znam gde da stavim telefon. Moram da priznam da je ovaj beach bar totalno fazon starleta kao on u Dubaju. Ovde možete da vidite tačno one britanke sa onim ogromnim veštačkim trepavicama u tank kupaćima sa silikonima i onim mrežastim haljinama i tako dalje, sve su u fullu. Tako da ako budem uspela, malo snimit ću vam onaj tamo deo. Lokal je jako lep, ali moram da priznam da je jako skup. Tako da kogod dolazi na Ibicu, u jednu ruku posetite Blue Marlin, jako je lep, jako instagramičan, sve. U drugu ruku spremite dosta para. I to je to. Vidimo se posle. Gde god odemo, nekoga zaustavi, jel ga prepozna? Ahora sí. Evo kako je ispalo. Uduševljena sam, meni se ovo jako sviđa. Samo što mislim da na kameri ne može lijepo da se prenese kako mi stoji, zato što sam pocrnela. Boja jako lijepo ide. Neko viče nešto. Jako mi se sviđa.